Dragi gledalci i slušalci, dobrodošli u moj Amerika podcast. Ja sam Miloš Panić, vaš domaćin. Na samom početku želeo bih da se zahvalim kompaniji Sjeća Logistics Inc. koja nam je stupila prostor za snimanje. Ukoliko želite da podržite ovaj projekat jednokratnim donacijama putem PayPala, link za to se nalazi u opisu ove ili bilo koje druge epizode. A sada da najavim moju današnju gošću. Moja današnja gošća je Dragana Oborina, devojka koja je sa 29 godina upisala svoj drugi master, ali ovog puta u Americi u Njujorku. I ona je sada stipendista vlade SAD-a. Dragana, dobrodošla. Hvala ti, hvala na pozivu. Reci mi, dakle počinje tvoja priča s Amerikom? Ti si ranije došla u Beograd da studiraš, iz Beograda si išla za Rusiju, ili tako? Pa, nekako od malena, naravno pod uticajem pop kulture, ja sam želela da vidim Ameriku, možda i da studiram tamo, gledali smo svi one serije i filmove. Međutim, kako sam upisala ruski jezik, put me naneo skroz na drugu stranu i onda sam došla u Beograd, studirala sam ruski jezik ovde 4 godine i otišla na master u Rusiju na 2 godine. Živela sam tamo u Tjumenu, u Sibiru. Baš u Sibiru? Da. Pa iskreno zato što smo dobili stipendiju baš za taj grad i zato što sam, moj cilj je bio da usavršim ruski jezik. I to je bio jedini razlog zašto sam se ja odlučila da odem tamo. Iako klimatski uslovi, ajde kažem, nisu najidealniji za mene. Ja ipak dolazim sa juga, ne volim toliko sneg, ali eto, želja da naučim ruski, da bude malo u toj kulturi je bila jača od svega. Tako da sam taj san o Americi nekako, ajde kažem, i zaboravila, jer sam i tokom studija išla u Rusiju više, radila sam po Rusiji, volontirala po Rusiji i tako dalje. Tako da, eto, moja priča, iako sam ja uvek želela nekako Ameriku, mene je put prvo naneo na istok. Posle istoka, otkuda se probudio taj san o Americi opet? Pa negde 2019. Ja sam shvatila, ok, meni je 29 godina, koliko 28 tada, i shvatila sam da prosto ta želja u meni dalje živi i želela sam da uradim nešto po tom pitanju. Iako, opet kažem, znači 28 godina, većina ljudi u našem društvu bi rekla, znaš, radi ili udaj se ili tako dalje, znači nije vreme da se studira, pogotovo ja već imam jedan master, ali sam ja želela da to prosto uradim, jer ili sad ili opet sa 50 ću o tome da razmišljam, tako da bolje sa 30. I onda sam ja krenula malo više da se raspitujem i otišla sam u par agencija u Beogradu. Međutim, moram da priznam da mi nisu mnogo pomogli zato što agencije uglavnom sarađuju sa određenim fakultetima u Americi. I onda oni imaju te partnere i oni ti ponude njih i traže ti da imaš na računu, ne znam, 30.000 ili 10.000, ne mogu sad tačno da se setim, što ništa se nije uklapalo u moje planove. Tako da sam ja i dalje nastavila da istražujem i onda sam preko jednog prijatelja saznala za Fulbright stipendiju i da je to zapravo jedina stipendija koja pokriva apsolutno sve. Znači, kad kažem apsolutno sve, mislim i na troškove studiranja i na troškove života, zato što dobijaš kao Fulbright stipendista i mesečnu platu, odnosno allowance, kako oni to zovu, i taj allowance zavisi od mesta u kom se ti nalaziš. Znači, nije isti u New Yorku, San Francisco ili u nekoj zabačenom gradu u Americi. Prosto zavisi od standarda u tom gradu. Tako da, ja sam odlučila tokom... Tada je krenula inače korona i to je jako zanimljiva priča, zato što sam ja za stipendiju saznala negde sredinom marta, a kraj aplikacije bio kraj marta. I rekao, ajde, ništa da pokušam. Nije idealno za 15 dana tako nešto da se spremi, ali ajde da pokušam. I onda je krenuo lockdown. Oni nas zatvore 3 meseca, a ambasada produži rok za prijavu. Mm-hmm. Zbog svega. Tako da sam ja tokom korone bukvalno sedela i pisala ono eseje i čula se sa ljudima koji će da mi pošalju pisma preporuke. Tako da, eto, za mene je to bila jako produktivan lockdown. I koji ste bili sljedeći koraci za tu stipendiju kad se prijavila, to jest ta prijava je bila gdje, na nekom sajtu ili... Da, na sajtu ambasade uvijek možeš da nađeš sve informacije. Šta treba za prijavu, kako ide prijava i tako dalje. Tako da, uglavnom su 2 eseja, 3 pisma preporuke, biografija, odnosno CV, mislim da je to.
A kakvi su bili eseji, šta pišeš o njima? Da. To je neka posebna tema koju obrađuješ tu, dobiješ neku temu ili... Tako je, dobiješ dve teme. Jedna je personal statement, gdje ti pišeš zapravo o sebi i zašto si ti kandidat za to. A druga tema je šta ti zapravo planiraš da studiraš u Americi i šta planiraš da uradiš po povratku. Zato što ova stipendija ima tu jednu začkoljicu, odnosno da ti nakon završenih studija imaš two-year requirement, odnosno moraš da se vratiš u svoju zemlju, barem na dve godine, kako bi sve to što si naučio, jel te, implementirao. Mm-hmm. A ta pisma... Da, pisma, mislim, ono što je specifično za Ameriku jeste da tamo nema prijemnih ispita. Znači, ne ideš ti na prijemni ispit i, ne znam, popunjavaš one ABCD, nego prosto komisija želi da te upozna, tebe kao kandidata i ono što ti možeš i što ti želiš. Prosto, jer je njima bitno da vide da se ti uklapaš u njihov program. Da li se tvoje želje uklapaju u njihov program. I mi često mislimo da oni samo nas ocenjuju, a oni zapravo žele da vide da li ste i vi dobar fit. Znači, nije to samo da bi oni nas ocenili ili stekli neko mišljenje o nama, već zapravo da vide da li oni mogu da ispune vaše očekivanja. Tako da je to nekakav dvosmjerni proces i u tom drugom pismu gdje student piše šta želi da studira, šta su mu želje i tako dalje, zapravo može da se istraži da li taj fakultet ima program koji bi zadovoljio nečije potrebe. Ali to je bila samo prijava da se ti prijaviš pa te oni smjesto neki fakultet ili si mogla da biraš koji ćeš tačno fakultet ili state ili grad? Da, to je zanimljivo. Ti imaš, oni tebi ne garantuju da ćeš dobiti fakultet koji želiš na početku, jel te? Ali ti ako se dobro pripremiš i ako nađeš fakultete koji su u skladu sa tobom, sa tvojim željama, sa onim što ti imaš da ponudiš i koji naravno, ukoliko ti imaš loši prosek ili si loši uradio testove, a želiš Kolumbiju, znaš, nije realno. Tako da mislim da je jako bitno, pošto možeš da navedeš do 10 fakulteta koji želiš. Mislim da je jako bitno da istražiš koji fakulteti postoje. Ali ima tamo negdje ta neka lista tih fakulteta koje možeš naći ili prosto moraš sama da tražiš da vidiš koji postoji to? Sam, da. Sam googlaš fakultet. Naprimjer, ako želiš da studiraš u Njujorku, istražiš koji su fakulteti u Njujorku, koje programe nude, da li ima tu nešto što tebi odgovara i tako dođeš do... Ili istražiš profesore, čime se profesori bave, da li tebi je tu nešto zanimljivo i izabereš taj fakultet. Ali mislim, to se prosto jako lako nalazi na internetu. Sve te informacije ti imaš i detalje poput koji je acceptance rate, znači koliko studenata u proseku oni prime godišnje. Što je viši acceptance rate, to su veće šanse da ti budeš primljen. Mm-hmm. Tako da mislim da često studenti misle da jedino je Kolumbija ili jedino je Kolumbija dobar fakultet ili idem na Harvard, ili, a toliko je dobrih fakulteta koji su ispod radara. Jako mnogo dobrih fakulteta je ispod radara koji imaju super programe, koji mogu ono da toliko ponude, koji imaju mnogo dobre opcije za inostrane studente, koji imaju dobre saradnje sa, na primjer, moj fakultet ima jako dobru saradnju sa ovom Fulbright stipendijom. I onda mi svake godine imamo jednog Fulbrightera. Ja sam 2021. Sada posle mene devojka iz Moldavije, pre mene devojka iz Ukrajine, tako da... Ja hoću da kažem da ima mnogo dobrih fakulteta koji imaju veći acceptance rate, koji ti daju veću šansu da budeš primljen, samo treba jako dobro sve to istražiti. Jesi ti baš tela da ideš u New York ili si baš tela taj fakultet? Kako si našla taj faks uopšte? Ja nisam imala mnogo vremena da istražujem, tako da nisam temeljno istražila. Ono što su bile moje želje, to je istočna ili zapadna obala. Ja sam znala da ne želim... Ništa drugo. Ništa Midwest, ništa. Ništa, da. Moja prva želja je bio University of Southern California u LA-u. Da. Sad svi misle zbog LA-a. Ne, prvenstveno to je fakultet za komunikacije. Taj fakultet je odličan. Imaju odličan program, imaju odlične profesore. I naravno, LA je bio plus zbog klime, prvenstveno. Da se ne lažemo. Ali onda sam tražila i fakultete u Njujorku i oko Njujorka.
da vidim kakvi su tamo programi. I Montclair je za mene bio fakultet koji je nudi odličan program za komunikacije i njega sam isto navela na svoju listu i još par fakulteta je bilo tu. Mislim da sam Washington još dodala. I to je bilo to. Znači, LA, ja sam se skoncentrisala na LA i New York area i to je bilo to i ja sam zapravo dobila fakultet koji sam stavila na listu. Znači, to je prilikom aplikacije, stavljaš te tu listu, da, tako? Znači, da. Treba ti ta pisma, treba ti esej, treba ti ta lista, šta ti još treba za tu prijavu? Biografija, 3 pisma preporuke, eseji i transkript ocena. Samo to je dovoljno za... Da. I to pošalješ tamo na neku aplikaciju, popuniš sve i koliko se čekaju ti rezultati za to? U principu oni ti jave recimo za mjesec dana najviše, čak možda i za kraće, da li si ti uopšte prošao u sljedeći krug. Mm-hmm. Sljedeći krug je razgovor u ambasadi. Direktno odmah tako, znači nema ništa pre toga? Nema. Sljedeći krug je baš razgovor u ambasadi i oni možda pozovu 10 ljudi u ambasadu. Ali čekaj, je li to razgovor bio, idem na viziranje ili sam na razgovor tamo? Ne. Aha, ne, okay. Nego oni od 10 kandidata koji su prošli biraju 3. Znači na master se šalju 3 kandidata, a na doktorske 1. Mm-hmm. I onda ja sam otišla u ambasadu i tamo ispred komisije oni ti postavljaju, mislim, slična pitanja. Šta želiš da radiš, zašto Amerika, zašto taj program, kako misliš da svo to znanje iskoristiš posle u Srbiji. I onda posle završen, mislim, to je kratak razgovor, 15 minuta svega sa njima. Oni tebi naglase da imaš, da ti neće možda dati fakultet koji ti želiš, ali ja opet kažem, ako se dobro pripremiš, i te kako možeš da dobiješ. I druga stvar jeste da ti naglase to da moraš da se vratiš u svoju zemlju po završetku programa. Mhm. I to je to. Mislim, završi se taj razgovor, opet ti jave da li si dalje prošao. Ako jesi, ideš na dodatno testiranje, to je TOEFL i GRE. Znači, to nema potrebe raditi pre, zato što ambasada plaća tebi, znači, da... Znači, ambasada rešava sve. Tako je. Ambasada bukvalno rešava sve. Posle, sve za vizu, to je sve preko njih, ti samo se tamo pojaviš, sve ide jako lagano. I oni plaćaju i vizu, plaćaju ti prvu kartu... Mislim, zaista je to sve glatko. Ono što nije glatko jeste da je put jako dug. Ja sam aplicirala, ajde da kažem, u maju 2020. Konačan odgovor sam dobila u aprilu 2021. A u Ameriku sam otišla u septembru 2021. Mm-hmm. Znači, ti si bila prijavila tad, kad si rekla, u martu? Maju. Da, ti si prijavila u maju i taj odgovor si čekala koliko dugo da stigne? Taj prvi odgovor da, okay, prvi da ideš odgovor, u ambasadu? Prvi odgovor 2 nedelje, 3. Mm-hmm. Jako brzo. Tek kasnije ide ovaj duži proces kada daš sve testove i tako dalje. Jer ambasada u tvoje ime dalje prosleđuje tvoju celu dokumentaciju i onda njihov saradnik u Americi šalje to fakultetima. Mhm. I to je to. I onda ti čekaš prosto odgovor od fakulteta, što bi svakako čekao i da sam prijavljuješ. E sad, ono što je zanimljivo jeste da u Americi ti kada se prijavljuješ za fakultete, prijave koštaju $100, recimo, ili 50, ili 70. Znači, cijela to prijava na fakultet iziskuje određenu svotu novca. A ti kada ideš ovako preko stipendije, oni ti to sve pokrivaju. Tako da su troškovi kao troškovi jako manji. Mm-hmm. Ako radiš samostalno, moraš sam to da platiš. Znači, posle te ambasade, koliko si dugo čekala sljedeći neki korak? Posle ambasade, mislim da su mi to za testiranje jako brzo javili isto. I onda sam ja spremala testove dok su svi uživali napolju. U avgustu, sećam se. I zatim sam predala sve to i čekala jednostavno do aprila, to je to. Mada u 98% slučajeva oni tebi nađu fakultet. Uvijek će neki fakultet da te primi. Znači, neki od tih koji stavljaju na listu će svakako reći, ok, imamo prostora, može doći kod nas. Ili ako ne, onda će oni da ti nađu adekvatan fakultet. Jer ti ljudi već dobro znaju kad vide tvoj profil za koji si fakultet. Jesi onda posle u obavezi da prihvatiš taj fakultet ili možeš reći, ok, neću ništa? Ne želim, ništa. Da, možeš. Znači, može sve. Možeš da odustaneš ako ti se ne dopada. Znači, u aprilu si dobila, 2021. u aprilu si dobila konačan odgovor da si primljena, da. Tako? Da. Koja je tvoja bila prva reakcija? Kao, ok, kao, idem na faks u New York. Kako si reagovala na sve to?
Iskreno moram da priznam da sam bila uzbuđenija to kada sam čula da idem u ambasadu. Jer je, daj, taj moment mi je bio wow. A kada sam čula da sam primljena, ja sam više toliko bila umorna od cijelog procesa da sam rekla, aha, okej, okay, idem. Naravno, bila sam ja uzbuđena. Sve se izdešavalo brzo. Znala sam, okej, okay, moram sad da iskoristim ovo vrijeme da provedem sa mojim ljudima, da uživam što više u Beogradu. I jesam bila jako uzbuđena, ali nisam ono kao vrištala kao što je to bio slučaj kada sam prošla u ambasadi, da. Tada sam ono baš bila... Bilo mi je nerealno, zato što sam ušla u sve to bez nekih očekivanja. Samo sam poslala i bila sam šta god. Mm-hmm. Ja znam da sam pokušala. Meni je bilo nekako bitno da sam ja pokušala, jer je ta ideja je meni toliko dugo u glavi da sam ja znala da ja dugujem sebi da pokušam. I kada sam to uradila, sve ostalo sam onako prepustila. Neka se desi kako treba. I onda kada sam saznala, nevjerovatno je, zaista je nevjerovatno ostvariti nešto što ti je tako dugo ovaj, stoji tu na umu, u glavi, da, u baš srcu. Ono, to sam iz prve ruke, ovaj, to jest na svojoj koži sam osjetio tako neki moment kad sam išao na work and travel, to je baš bilo... Jako dugo sam želeo da odem za Ameriku, i samo to, i na kraju kad je to konačno počelo da bude, ono, tvoja viza je odobrana, kao lepo se provedi kao tokom leta, on se neko ujebate, kao to je to. Tako da mogu da skapiram taj moment da ti stvari, ono, da nešto što si tvarila, što si jako dugo maštala o tome, da je to zaista konačno se dešava, da je osjećaj potpuno neverovatan. E, to što si ti rekao za work and travel, ja sam uvijek razmišljala kako ja tokom svog studiranja nijednom nisam otišla. Međutim, kao što sam rekla, totalno sam se okrenula ka Rusiji i onda sam skoro zaboravila i na tu opciju. I moram da priznam, nešto nisam bila ni okružena ljudima sad koji su išli. A naravno da okruženje utiče kad ti ode drugar, kad ti ode neko, poželiš i ti. I onda sam po završetku studija uvijek mislila, jao što nisam otišla. I eto, ajde, moja priča je nekako drugačija. Ja sam svakako otišla na kraju u drugoj režiji i sad sam iskreno da budem zahvalna što je to baš ovo. Jer ovo je definitivno za mene. Mm-hmm. Kad si imala taj finalni razgovor u ambasadi za vizu i to, koji to bio mjesec? Avgust 2021. Da, pred sam odlazak. Koja je bila, ali ti si imala već sređenu papirologiju za Ma to da. Ili sve mi sve smo se to? Samo pojavili tamo pod... Ono, razgovor, samo formalnost i to. Samo formalnost, apsolutno. Zato što Fulbrighteri kao takvi, Fulbright je zaista jedna od najprestižnijih stipendija. I onda onda imamo nekako povlašćen i položaj, sve ide preko ambasade, mi dođemo u vrijeme kad nema ni gužvi, mi imamo ono i zakazan termin i tako dalje. Jako su svi fini prema nama i prijatni. Ja moram da priznam i na granici kada sam sletela prvi put u New York, moje iskustvo je, ja sam tako imala nekog prijatnog carinika, iako sam se naslušala svakakvih priča, da oni ono te ispituju da mogu da te vrate, iako imaš vizu. Oni su svi tako ljubazni. Ja često, oni mene često ništa ne pitaju, samo me pustite. Pa da, da. Klasika. Kada vide, ovaj, da. Ovaj, ja sam reći nešto sad za ovaj, za moj dolazak na tu carinu i to. Konkretno, da, ja sam isto imao taj trip kao, okej, okay, imao sam vizu, imao sam ulazak, imao sam sve sređene papire da odem tamo da radim, ali opet kao činjenica da oni kao mogu da te vrate nazad. To je da tebi ta finalna viza nije u stvari garantovan ulazak. Nije. Kao tek na granici ti reći, ok, ulaziš, ne ulaziš, to je to. Da. Tako da opet imaš, iako znaš da ideš, znaš da je sve super, opet imaš taj malu dozu pritiska sa strane i anksioznosti kao da li ćeš ti stvari zaista ući u državu. Tako je, u Grču si da. Prosto. Pa, u Grču si, ono, do zadnje trenutka ti zapravo ne znaš da li ćeš da prođeš. Eto, kažem, u našem slučaju to sve ide jako glatko. Vizu si dobila u avgustu, ali tako? Ta ti stigla ili si... U avgustu je stigla okay. Viza, da, ja sam putovala već krajem avgusta za New York. Ja znači, sam... odmah po dolasku vize si da. Pasaš, u stvari si otišla. Da. I sa ambasadom smo naravno sve vrijeme u kontaktu, oni nam srede i kartu, odnosno kupe nam tu prvu kartu, tako da i to išlo je preko njih, stvarno nikakvih problema nisam imala. Znači ulaziš u avion, gdje si išla? Si išla direktno za New York, direktno na let ili si išla da presedaš? Da presedam, pošto kada ambasada, ne znam koja je to fora sa njima, ali kada ambasada kupuje ovaj kartu, oni nešto, moraju američku kompaniju da... Aha. I onda sam išla preko Nemačke.
preko Nemačke. Ako sam, da, upravo, da. Sa presjedanjem. Mm-hmm. Mnogo je lakše, naravno, direktan let. Da, sad ono, Air Srbija ima ovaj direktan let Beograd-New York, tako da... Bože, znači za 8 sati sam, dolazim iz New Yorka u Beograd i onda kada vidiš da zapravo neke distance nisu tako, da neka mjesta nisu tako udaljena kao što se nama činilo. Meni treba do Trebinja, ono, 8 sati pre autobusom. Da, sad ga pogledaš danima. Za 8 sati si ono preko okeana proletala. Da, i to mi je zaista wow. Ok, dolaziš u New York, ovaj, koji to bio, to je kraj avgusta, znaš tačno možda koji to bio dan, datum? 18. avgusta, da. Ja sam već našla mjesto gdje ću da živim preko drugarica. Mislim, hvala Bogu, u New Yorku zaista je naših mnogo ljudi ima i uvijek nađeš nekoga ovaj, preko kontakata. I ja sam već imala obezbeđeni smještaj gdje ću da dođem, tako da je sve to zaista, meni je taj početak bio poprilično lagan. Došla sam u New York. Mislim, New York je svet u malom. Ceo svet u malom. I ja sam i dan danas oduševljena tim gradom. Bukvalno zaljubljena sam u taj grad. I mnogo sam zahvalna što sam dobila New York, a ne LA. Zato što sam putovala u LA i moram da kažem da me je razočarao. Jel? Što to? Da. Pa, grad je jako veliki, a imaju stvarno veliki problem sa saobraćajem. I to je onaj stil života koji meni lično ne odgovara, to su kola. Da si ti po ceo dan u kolima, da putuješ sa jednog kraja na drugi, da si 2 sata do 3-4 dnevno u kolima. Ja to nije moja priča, to nije nešto što ja ne volim i to je nešto ja volim. I to je jako često u Americi. Mislim, i ti si bio i mogao si to da primetiš. A New York je sasvim druga priča. New York je šetanje, sedi u metro, idi gde hoćeš i ne trebaju ti kola. Da, to je to što kaže, kao svet u malom, bukvalno. To je sve nekako namešteno tako da ti u stvari auto jako slabo i koristiš. Tako je. Ovaj, tu gde sam ja bio, opet išao sam autobusom na posao, sam išao ono... Da. Kako se zoveš, sam biciklom, ali generalno lako po, da ideš bilo gde traje ti auto. Znači, bukvalno ono, država na točkovima. Znači, moraš, bukvalno moraš da sve što radiš, ono, materno da pređeš preko puta u 7-11 traje ti auto, da napraviš krug, mislim, ono, toliko su neki apsurdi s tim kolima, tako da opet da. Ali New York je baš kroz, ono, kao, ne znam, kao Beograd možda, tako nešto. Znači, se ono, rešavaš, aj kažem, i kao Beograd, ali opet rešavaš sve onako nekako u hodu ili ti nekim manjim prevozima, metrom, što kažeš i to. Metro New Yorku radi 24 sata i ono, sa jednog mjesta na drugi ideš jako brzo. Kao što sam rekla, to je grad za šetanje. Ja tamo non stop šetam, mogu slobodno da se krećem, ne trebaju mi kola. E, to je ono što mene oduševljava i to je ono što ja volim. I definitivno da, definitivno jeste ceo svijet u malom zato što tu su svi narodi ono, koji postoje na ovoj planeti Zemlji i ta raznolikost i različitost kultura mene fascinira. Da ti izađeš na ulici i da su svi drugačiji i da su svi drugačije obučeni. Zaista je nevjerovatno. Da, kad uporediš neke druge state-ove ili gradove, opet dolaziš do toga da jeste to zaista ono multinacionalan grad, jer prosto on je sam po sebi bio ono... Prva tačka za emigrante koji su dolazili iz Evrope, kad je sve to počelo s tim migracijama za Ameriku. Tako je. Tako da samim tim počeo taj, to jest, i statua, ovaj, statua Kip Slobode. Kip Slobode, da. I donekle ovaj neki simbol, ovaj, da kažem... Imigranata. Da, te neke slobode, te neke migracije. I da su svi prihvaćeni. Tako je. Apsolutno, ne bi to niko osim šta si desi, samo ono, kaže, što se kaže, naši smo. Tako je, da. Zaista, to jeste ono, grad u kome se osjećaš... prihvaćeno, slobodno, budi što jesi, radi što hoćeš. I mislim da svima nam prija to da osjetimo. Ne osjetiš to na mnogo mjesta. I mislim da je to ta lepota New Yorka, mislim da je to ta energija New Yorka koju svi nekako pominju. Jer kada pitaš zašto, svakoga kada pitaš zašto voliš New York, svi kažu energija. Teško je nekada objasniti, ali ja mislim da je to baš ta različitost, raznolikost da apsolutno možeš da budeš šta god ti želiš. I oslobađajući je. Da, gledao sam neke youtubere koji su počeli da rade tako neke poslove nebitne, ono, od burgera do ovoga do onoga, pa su posle, ono, kažu lik ide na posao ujutru, radi to, posle podne, znači radi dva posla, pre podne jedan radi posao, drugi radi posle podne, posle tog posla, ja kažem iz neke firme ili šta god je radio, ima svoj biznis gdje je prodavao neke majice, znači opet, ono,
imaš tu neku energiju da bukvalno radiš šta god poželiš, da ti niko ništa ne kaže, niko ti ništa ne može reći, ono, znaš, to je već kod nas malo drugačije. Iako ta kultura opet dolazi kod nas da radiš ono stalno puno i sve to da gradiš i da praviš puno stvari za neko kraće vreme, da. Ali opet je ipak New York je tu ono, pa, na prvo mesto. To je isto zanimljivo što si rekao. Mislim, tamo je jako dosta i umetnika, ljudi koji se pokušavaju da se probiju i u glumi i plesu i tako dalje. I onda oni sa strane zarađuju, rade neke posliće, a rade na svojim snovima. Znači, jedno ne isključuje drugo. Radim ovo da bih plaćao račune, ali radim ono što želim, jel te, gradim neke svoje snove. Da li je to ples, ja sam živjela sa profesionalnom plesačicom, pa znam. Da li je to gluma, jako dosta ljudi ode tamo jer želi da se probije na toj sceni. Ne znam, modeling i tako dalje. Mm-hmm. Da, kod nas je ovaj nekako to da gradiš svoje snove pored tih nekih svojih poslova koje radiš maltene kao kod nekih čak i ne zamisle, neki prosto ne mogu da zamisle sebe kako, ne znam, rade neki posao, dođu kući, rade nešto drugo za sebe. Neki samo prosto ono, ili mogu raditi za sebe ili raditi za neko drugo, kao ne mogu oba istovremeno, što opet da kažem, donekle to mora da se osjeti. Ja sam recimo radio u Americi dva posla, pa sam vidio koje su moje granice i koliko mogu da stignem. Zato danas radim to što radim i opet postižem sve to što postižem. Tako da opet... Ja mislim da generalno i putovanja i život u stranim zemljama mnogo nas nauči da vidimo da neke stvari ne moraju da budu kako mi mislimo. Ti kada odrastaš u jednoj sredini, ti zapravo samo pratiš one ljude pre tebe. Šta su oni uradili, koliko su oni, kako oni razmišljaju, kako oni žive i tako dalje. A ti kada putuješ ili kada još bolje živiš van, ti zapravo vidiš, aha, ovi ljudi skroz drugačije razmišljaju. Ovi ljudi, evo ja sam imala priliku i u Kini da živim. Mislim, Kina tebi eksplodira ti mozak, mislim, kako oni rade neke stvari. Ja ne kažem nužno da je to dobro ili loše, ali je drugačije. I ono što sam ja uzela iz svega toga je, aha, može i drugačije. Aha, ne mora ovako. I to je ono što mi je New York pokazao. Ne mora tako. Može i ovako. Može i ovo i ono. Može i ono što ti nikada nije palo na pamet. I ono što opet hoću da kažem i da naglasim, da ja tamo kada sam otišla, ja nisam otišla samo zbog fakulteta. To je jedna stvar mislim, koja mi je omogućila vizu, koja će sutra jel te, da mi pomogne u karijeri i tako dalje. Ali iskustvo života u New Yorku, 2 godine u New Yorku, mislim, to lobotomiju napravi. Da, pritom što je plaćeno sve, tako da ne moraš da radiš ništa malo. Ne moraš da radiš ništa, ne moraš da razmišljaš o financijskom momentu. I ja mislim zaista da ja kao student i stipendista imam jedan od najlepših doživljaja New Yorka. Nisam tamo otišla da zarađujem ili da radim 15 sati dnevno i tako dalje. Tako da ja zapravo imam vremena da uživam u New Yorku, da posmatram New York, da gledam ljude tamo. Išla sam na, ne znam, časove glume, išla sam na časove plesa, idem ono, da istražujem grad, da se gubim u gradu. I zaista mislim da mi je, da imam jedno od najlepših iskustava New Yorka. Definitivno. Apsolutno, da. Da. Kad si došla, rekla si da si imala svoj smeštaj, jel tako? To si imala si već sredinu napred. Da. Gdje je te bio smeštaj? Koji je deo grada? Zanimljivo, da, pitanje. U početku sam bila na Astoriji. Astoriji, da. Svi naši su tamo, da. Da, ko ne zna, to je, mislim, kraj gdje su uglavnom balkanski narodi, mislim, svi naši. Srbi imaju dosta Grka i tako dalje. Moram da priznam, mislim, Astorija je lepa. Lepa je, bezbedna je, tako da mi je to bilo okej. Okay. Međutim, jako sam ubrzo sam prešla na Manhattan. Opa. Da, da. I sada sam na Manhattanu. I jedna zanimljiva činjenica, ja sam upoznala našeg čoveka, mislim, čovjek koji je iz Srbije i on predaje na Kolumbiji. Igrom slučaja smo se upoznali, on je tražio cimera, tako da sam ja sada od septembra, mi smo cimeri, živimo zajedno. I mislim, to je, život na Manhattanu je drugačiji. Tu zaista imaš priliku da upoznaš ono pravi njujorški način života. Koji je to deo Manhattana? Kod Kolumbije zove se Morningside Heights. Ali, da, iznad Upper Westa. Uf, sad si mi još rekla. Da, pa uglavnom, mislim, imamo Upper East, Upper West, to je sa istočne ili sa zapadne strane Central Parka. Sa istočne je Upper East, sa zapadne je Upper West. Mm-hmm. I onda gore
još više tamo ka Harlemu, to ima deo Morningside Heights pored Kolumbije. Mm-hmm. I jako je lep kraj. Ono što je u New Yorku jako bitno, mislim, jako je bitno u kom kraju živiš. Zašto? Zato što zbog sigurnosti. Da, to je pre svega u New Yorku je to. Čuo sam baš neke momente kad su ljudi prostalno pljačkali na ulici i ono, kao, vadi nož, kao, vadi sve. Ja moram da priznam da se ja osjećam, pošto me dosta ljudi to pitalo, čisto da naglasim, ja se u New Yorku osjećam jako sigurno. Zato što znam krajeve, znam gdje da se krećem, gdje da se ne krećem i ima jako dosta policije na ulici, na ulicama. I onda osjećam se sigurno. Nije bio slučaj u San Francisco kada sam bila, jer tamo ima jako mnogo beskućnika koji su često u grupama. I onda kada sam slučajno otišla na u centar, u njihovu čuvenu ulicu i kad sam ih vidjela, znači odsekle su mi se noge. U New Yorku jeste, beskućnici su problem. Mislim, problem. Neprijatno je vidjeti, ja i dan danas mi nije mi svejedno kada vidim i iskreno žao mi je da vidim da tako neko živi, ali se osjećam bezbedno. I uvijek je mnogo ljudi, uvijek nikad nisi sam, tako da ja, moje iskustvo što se toga tiče je pozitivno. Ovako, stalno putuješ negdje po New Yorku, stalno bilaziš neka nova mjesta ili imaš neke lokacije da si obišla osim, da kažem, Times Square-a, Empire State-a i Central Park-a, naravno. Što si duže tamo, izbjegavaš turistička mjesta, više obilaziš, da, više obilaziš te mirnije krajeve. Da, bila sam, mislim, moj cilj jeste da što više upoznam, da upoznam te ulice gdje ljudi ne zalaze. Mislim, i imam vremena, naravno, za sve to. Moji omiljeni krajevi su ipak taj Upper Manhattan, u smislu Upper East, Upper West. Tu je manje turista, mirnije je, ima jako slatkih mnogo onako kafića, restorana. Central Park, naravno, mislim, obožavam. Naročito taj gornji deo, gdje opet nema toliko turista. Brooklyn, također, prelep. Prospect Park, divan. Opet i manje, u Brooklynu opet manje turista nego što je to slučaj s Manhattanom. Eto, to su negde moji omiljeni krajevi. Već ono donji deo Manhattana, Soho, i to je ludilo koliko ljudi ima. Mm-hmm. Otići tamo vikendom je, ne preporučujem. Eto, toliko ću da kažem. Da, da. Mravinjak. Znači, bila si tamo dole, ono, pratila ste situacije i to. Da, mravinjak je prosto ono, jako mnogo ljudi. Zaista. Pa, turisti koji hoće dobiti sve, pa onda kao vikend slobodan, pa ajmo negdje, ajmo New York, ajmo ovajmo ono, što Amerikanci, što neki koji su tu internacionalno došli da rade, da putuju, da na fakultet, šta god. Da, i praznici sada u New Yorku. Da, sad pogotovo za Božić. Sad je to. Ono, ja mislim da je New York čak najposjećeniji grad za novu godinu, za Božić. I mislim, svi nekako žele da vide New York u to vrijeme i nepodnošivo je otići u taj u grad, u centar. Misliš da je to od influensa, od ovoga Samo kući filma? Da, mislim da je Samo kući definitivno doprineo. Definitivno i generalno filmovi, mislim, jako dosta filmova je ono nova godina. Opet ono Times Square je to slavljenje nove godine, famozni doček na Times Square-u. Ja sam imala ideju da to uradim, međutim neki jako razumni ljudi su mi rekli da ne bi trebalo to da radim, zato što tamo moraš da dođeš jako rano ujutru, da nađeš mesto i da provedeš 15 sati, mislim, smrzavajući se, ne možeš da odeš ni do toaleta, poneseš svoju hranu. Uopšte nije tako glamurozno kao što deluje na TV-u. Naprotiv. Ali opet misliš da bi možda trebalo otići bar jednom u životu na takvu neku ekspediciju? Pa, iskrena da budem, ne prijaju mi gužve kao možda u 20-im što sam mogla sve da podnesem. Ne, sada mi ne prijemi mi gužve toliko. Previše ljudi je. Ja čak nekada kad odemo, kao što sam ti rekla, ono, u centar tokom vikenda, mnogo je ljudi. Mm-hmm. Kako ti je ono, fakultet bio kad si počela? Kad počinje njihove studije tamo? U septembru, oktobru ili? Zavisi od fakulteta. Kad je recimo tvoj bio počeo? Moj u septembru i moj traje 2 godine. Neki programi traju godinu dana, neki programi traju 3 godine. Tako da je jako različito. Znači to je master koji traje 2 do 3 godine, tako? Čak i može i godinu dana. A nisam te pitao, znači ti sad imala, ti si išla sad, imala si već urađen master, kažem završen master. Dobro. I opet si išla na drugi master. Jest. To kao može tako da se radi? Može.
Ok, može. Nisam znao za to, zato pitam, rekao, kako to funkcioniš oko toga? Da, ti, iako imaš već jedan završen master, možeš da završiš drugi. To je sasvim legitimno. Koji si rekla da je to bio fakultet? Moj fakultet. Da, tvoj. Montclair State University u New Jerseyu. Koji si izabrala, ona major i minor? Ja sam, meni je public relations i digital marketing. Malo je drugačije kod nas to koncipirano, znači ti imaš program, međutim ti biraš predmete. Tako da su većina predmeta koje sam ja izabrala su u domenu marketinga. I mislim PR marketing tu je tanka linija, tako da to je moj. Public relations. Da, public relations and digital marketing. Ok, kako ste bili tip neki prvi dani na fakultetu tamo? Dolaziš, isto bilo ono kao da ti neki alumni provodi kroz sve to ili moraš sama da tražiš, idem tu, tražim to ili imaš, da kažem, negdje predočeno donekle gdje i kome se obraćaš, gdje su ti predavanja, gdje su ti vežbe ili šta god imaš ili moraš ono sama da... Ja moram da pohvalim Ameriku, moj fakultet, što se tiče tih uslužnih delatnosti, mislim korisničnih usluga, customer servisa. To sve je tamo jako glatko ide i ta birokratija. Ja u životu nisam upoznala ženu koja se bavi internacionalnim studentima. Ona meni pošalje šta treba na mail, ja njoj to dostavim na mail. Mi nemamo, nikada se nismo, kao što kažem, vidjela i tako dalje. Oni su se meni odmah javili nakon što sam primljena na fakultet, pomagali mi preko maila za bilo kakva pitanja, za smeštaj, nudili ukoliko sam imala neka pitanja za predavanje i tako dalje. Tako da mi svi imamo tamo našeg academic advisora, znači osobu koja je zadužena za nas, koja nam pomaže u biranju predmeta. Ako imamo neke probleme, opet se obraćamo toj osobi. Tako da sve je zaista bilo glatko. Ja sam bila oduševljena. Ja sam bila oduševljena da ja ne idem do oglasne table da vidim kad je neki, šta se od mene očekuje i tako dalje. Tako da oni zaista imaju taj ceo sistem koji radi za njih i gdje si ti sve na vreme obavješ na šta treba da dostaviš, sve ide preko maila, kao što sam rekla, ide glatko. E sada, ja kada sam došla na fakultet, ono što je zanimljivo, oni biraju predmete mnogo ranije. Znači ja biram predmete, mislim, u novembru za sljedeći semestar. Za proletni semestar ili u maju za jesenji semestar. Tako da se ranije se biraju predmeti koje želiš. I kada su počela predavanja, nisam imala studenta koji me provodi, ali sam imala sreću da imam grupu koja je jako komunikativna, gdje smo svi nekako od starta sarađivali, gdje smo odmah napravili svoje grupe, ono, da se čujemo. Također imamo platformu gdje nam se kače koja su očekivanja od nas, šta sve treba da uradimo i završimo tokom samog semestra. Uopšte nemate taj trenutak da vas nešto ne dočeka, da vas nešto dočeka nespremnim. Ja unapred znam, imam silabus, imam šta se sve od mene očekuje i tako dalje. Tako da sve jako, jako, jako dobro organizovano, samo ću to da kažem. I možda je bilo, tek kada sam došla, bio je taj moment kada dođeš u to okruženje gdje su svi ono Amerikanci, gdje pričaju savršen engleski, ti se naravno osjećaš malo, da kažem, lošije. Da li ću ja uspjeti to da iznesem na tom nivou na kom oni? Razumeš, ja dolazim iz skroz druge sredine. Međutim, ti vremenom shvatiš koliko zapravo ta različitost i to što imaš studente sa različitih zemalja, koliko to doprinese samom programu, koliko to doprinese celom tom razredu i celoj toj grupi. Tako da je zaista sada kada vidim početak, mi jeste bio težak, ali sada sam se toliko uhodala da ono, mislim da bih mogla bilo što. Jesi znala jezik onda na početku ili si imala... Ne, mi svi moraju da znaju engleski jezik. Mi imamo i testiranje. Da, mora da se zna engleski. Mislim, zaista doći tamo, a ne znate engleski, ja ne znam kako neko to može. Mislim, ne znam prvo da li je moguće. Naravno, postoje fakulteti koji imaju manje kriterijume što se tiče engleskog. Znači, oni dozvoljavaju da ti na TOEFL-u imaš 60, što je jako nizak rezultat. Ali kako se sada ti ljudi snađu, ja ne znam, ali hoću da kažem da je moguće. Čak i sa lošim engleskim. Mm-hmm. Sad kad si rekla to za engleski, za startu, da to bi se bilo malo onako loši i sve to, onda vidiš koliko je stvari bolje da ti budeš, da kažem, u nečemu možda najgora,
ali da su i oko tebe baš super u tome. Jer to je taj level kad ti stvari od ono, kažem, kad uporadiš druge ljude i kad uporadiš sebe, znači u okviru, u toj nekoj grupici ljudi, da ti budeš ono, ne znam, loši, najlošiji u svemu ili čemu god, ti stvari imaš primjer kako treba to da bude na kraju, onako baš super, i samim tim ti se probiješ. I onda imaš razliku zašto je bolje biti najlošiji od najboljih u odnosu na biti najbolji od najlošijih. Jer opet vamo si, ti si tu gore na vrhu, dalje nemaš ništa, to jest nemaš dalje, mislim, nemaš ništa, imaš, ali kao tu si pri vrhu, dok je vamo s druge strane, ti opet vidiš ono, znaš, gdje su drugi ljudi, pa opet vidiš, ti guraš se ka njima. Apsolutno se slažem sa tobom, zato što ima kod nas ona čuvena, bolje biti posljednji, bolje biti prvi na selu nego posljednji u gradu. Ne znam da li si to čuo, ali ja sad prvi put čujem. Da, to je užas. Ja to apsolutno ne podržavam. Ja zaista mislim da je to što si ti rekao, mnogo je bolje otići u grupu ili biti u okruženju koje je mnogo bolje od tebe. Jer ćeš ti onda mnogo više da se trudiš. I u nekom trenutku ćeš zaista dostići njihov nivo. A ti ako si stalno okružen ljudima koji su lošiji od tebe u bilo čemu, nećeš se truditi, nema šta da te toliko gura napred. To je malo trenutno kao da nešto radiš na pun stomak, ne možeš... Da, a to je neki ego trip da ti budeš najbolji. Zašto bi bila najbolja? Pa bolje da odem, uvek postoji nešto bolje od mene. Ili neko bolje od mene. Uvek postoji neko okruženje koje možda me malo natera da još više. To mi je isto zanimljivo recimo za New York. Ja kada sam tamo došla prvi put, ja sam se zgrozila cenama. Zaista je šokantno ti kada dođeš iz Srbije i vidiš da ćeš da plaćaš sobu $1,000. A sada... već krećem drugačije da razmišljam, aha, to, ok, to je $1,000, ajde da vidimo, znaš, krećeš da nalaziš načine kako možeš da zaradiš te pare. Jednostavno, kada dođeš u neko okruženje koje je van tvoje lige, ti ćeš zaista da se potrudiš da dosegneš taj nivo. I mislim da je to meni mnogo značilo na fakultetu. Zaista sam željela da dosegnem taj nivo u moje grupe. I kaže, uspjela sam u tome. Kaže da si bila zgrozila cenama u New Yorku. Da, zgrozile su me na početku cene u New Yorku. Mislim, svakoga će kada tek tamo dođe. I mislim da je sad New York i najskuplji grad na svetu. I kao što sam rekla, plaćati sobu $1,000-$1,500 je jako mnogo. Mislim, za naše pojmove. A onda vremenom prosto shvatiš, aha, ok, to je ta cena... Ajde da vidim kako mogu da se uklopim, ajde da vidim kako mogu da zaradim, ajde da vidim kako mogu da... postaneš snalažljiviji, definitivno. I počneš nekako drugačije da razmišljaš o svemu tome. I onda se vratiš za Srbiju i osjećaš se kao milioner. A bukvalno. Koliko tamo traje njihovi semestri? Znači od septembra do kada? Od septembra do negde sredine decembra. Zavisi do fakulteta, ali ono što isto stalno naglašam u mom slučaju, mi nemamo ispite, nemamo ispitnog roka. Sada je januar i ja sam slobodna ceo januar do sljedećeg semestra. Ja sam sve projekte završila do kraja semestra. Kako izgleda taj semestar, ti kažeš projekti, to ocjenjivanje, kako to funkcioniše u realnosti? Ti uglavnom dobiješ syllabus gdje piše koja su očekivanja i šta se od tebe očekuje tokom semestra, gdje su i nabrojani neki projekti koje moraš da završiš do kraja semestra. Tako da tamo se radi tokom semestra konstantno, ali onda kada završiš, ti si završio, znači nema da spremaš ispite. I onda ti znaš do kada su ti rokovi, kada moraš da napišeš taj rad, kada moraš da napišeš taj rad, i ti to uploaduješ u određenu platformu i ocenjen si na osnovu svih tih projekata koje završiš. Ono što mi je bilo jako interesantno, a to je da profesori tamo stalno ističu, mi smo ovdje zbog vas. Mi smo ovdje da biste vi uspeli. I ono što je moj profesor rekao ovaj semestar mi je fascinantno i voljela bih da svaki profesor i svaki mentor to kaže, a to je, ja vas ne ocenjujem u odnosu na druge. Ja vas ocenjujem u odnosu na vas juče ili prošli čas. Prosto gleda tvoj napredak. Ne gleda, aha, vidi njega, on to ne zna, a ovi svi ostali znaju. Pa da, ali nije ista startna pozicija. Neko je u nečemu talentovaniji, neko je u nečemu bolji, neko je nešto već radio ili o nečemu već znao. Mi smo imali, na primjer, to predavanje i to predavanje javni nastup,
gdje smo imali ljude koji se bave javnom nastupom, imali smo ljude koji imaju veliku anksioznost kada treba da nešto ispričaju pred drugim ljudima. Pa makar to bilo predstavljanje, makar morali ono da kažu par reči o sebi, a svi nekako znamo da kažemo nešto o sebi, zar ne? I onda da ti ocenjuješ, zamisli da ti ocenjuješ te dve osobe po istom kriterijumu, mislim, to je suludo. Ono što oni treba zapravo da ocenjuju jeste naš progres, naš napredak, koliko smo se mi zapravo potrudili, koliko smo mi uradili. Tu se nalazi ta neka razlika nas i njih tamo, kažem, Srbije i Amerike. Apsolutno. Barem govorim iz mog iskustva. Možda i kod nas ima takvih profesora. Ja nisam imala takvo iskustvo. Imala sam dobrih profesora, imala sam jako strogih profesora i imala sam ovdje profesore koji očekuju od tebe da naučiš sve ono što je neko ispričao, što je neko napisao. Znači, mi smo kao studenti imali knjige koje učimo i posle ocenjuje se ko će najbolje da ponovi to što je neko drugi rekao ili što je neko drugi napisao. A ovamo se, veći je fokus na tome da ti daješ svoje mišljenje na neku temu. Više se razvija to kritičko razmišljanje. Tamo te ne pitaju nešto što ti možeš lako da izguglaš. Mislim da to i čak i kažu. Mi ne želimo da vas pitamo nešto što ćete vi izguglati za ono sekund. I ono što mi se također sviđa jeste da se predavanja menjaju semestar u semestar. Oni prate šta je trenutno u trendu. Ako je TikTok, ajmo da učimo TikToku. Mislim, šta ćemo da učimo nešto što se radilo pre 20 godina? Nikoga ne interesuje. A ja kada pitam, ja ne znam da li na mom fakultetu, možda, da li se promijenilo jedno predavanje. Ne znam, zaista ne bih da pričam, ali kažem, tamo se non stop, i ti profesori zaista žele da razumeju. Znači, ako mladi sada vole TikTok, pa čekaj, mi treba da prvi treba da razumemo TikTok. Mislim, na kraju krajeva bave se digitalnim marketingom. Apsolutno. Kod nas je to već drugačije, već ti imaš ono, za ocjenjivanje konkretno imaš kriterijum koji je ispuniš i ne ispuniš, to je to, mislim, sad se zavisi od bodovanja dalje, ali da, postoji neki kriterijum, opet kriterijum nije odnosno na druge, nego odnosno kao na sve, ali opet ne prati se tvoj neki, kao što kažeš, progres i to. Da. Druga mnogo velika stvar i razlika i što je mnogo veliki minus za nas ovdje je da ti ono, tokom 3 mjeseca semestra ti stvari kao učiš nešto, radiš nešto, pratiš neka predavanja, tek da bi na kraju kao imala ti neki rok i taj rok gdje ti učiš, ti spremaš sebe za taj rok. Znači, malte ne kod nas studenti uče za rokove, ne uče za sebe. Da. Sve to na kraju posla roka ispari, nažalost, ali kad je tako namješten sistem. Ono što čega se ja sjećam tokom studiranja ovdje jeste da sam se osjećala stalno preplavljeno. Stalno preplavljeno. Imala sam osjećaj da nikad ne mogu da postignem zato što je bilo jako mnogo predmeta, jako mnogo ispita i jako mnogo sadržaja koje je trebalo naučiti za svaki od tih ispita. I onda sam se konstantno osjećala preplavljeno. Ono, dane provodiš u čitaonici. A sada uživam. Sada uživam. Sada jedva čekam da napišem to. Jedva čekam da radim na tom projektu. Zašto? Zato što ja istražujem i onda dajem svoje mišljenje, uključujem neki svoj sud o situaciji i to je ono što se ceni. Jer ona na kraju dana želi da vidi to što ja mislim o tome. Tako da, eto, moj neki lični osjećaj, moram da priznam da sam sada starija, organizovanija, mnogo bolje upravljam svojim vremenom i životom, definitivno, ali opet eto da naglasim da sam se ja tokom svojih studija ovdje osjećala jako preplavljeno stalno. I mislim da je mnogo obiman sadržaj kod nas. Mnogo obiman. Pa mako mi to bude neka teorija koja treba samo da se uči, se buba na pamet, buba na pamet. I opet da. Kažem, prođe rok i to se prođe, da. Ispari, tako da smo opet nigde. A ja bih voljela da svi uživaju dok studiraju. Mislim da je to neki... Pa uživaju, ali više u studentskom životu nego u samom učenju i svemu tome. Ali i u tome, zar ne? Mislim, ti kada učiš nešto što voliš, to bi tebi trebalo da predstavlja užitak, a ne muku. Ali opet, kada učiš to što voliš, opet imaš neke stvari koje apsolutno ne voliš, tako da... Slažem se, ali opet kažem, nekako kad bi se tu napravio neki presek da toga sadržaja ne bude baš toliko, ali dobro, već neki ljudi znaju o tome više nego ja. Pa dobro, ajde da pokrenemo onda temu konkretnog fakulteta, to smo malo pre već počeli, ali kažemo, ti imaš koliko predmeta po semestru? Tri. Samo tri? Tri.
Samo to i stalno imaš da radiš nešto tako svakih nedelju, dve dana imaš da radiš neke projekte. Koliko tih projekata otprilike imaš u tom semestru? Pa, kao što si rekao, zavisi od predavanja, ali neki profesori očekuju nedeljno nešto da uradiš, neki na dve nedelje. Tako, ne znam sad baš da izračunam, ali ima tu, nakupi se tu projekata. Ali kad kažem projekti, to su često i da mi održimo neko predavanje ispred naše grupe ili da napišemo, u mom slučaju, pošto je marketing i PR, znači blog postove jako često pišemo. Prezentujemo neke radove, prezentujemo neke slučajeve, prezentujemo neke brendove. Onda radimo mi digitalnu kampanju za određeni brend ili radimo neku kampanju u grupi. Sve zavisi od profesora i načina rada, ali to je tako. Ili imamo konkretno neka pitanja i treba da odgovorimo grupno svi na to. Koliko? Opet kažem, naš neki sud da damo. Koliko dnevno ili nedeljno vremena provodiš da kažem na fakultetu, koliko imaš tih predavanja, tih vežbi, koliko to traje, to odnos, recimo, u odnosu kod nas, kako to funkcioniše? Da, kod nas su predavanja, pošto je master program i onda većina studenata radi, mislim studenti na masteru već rade i onda su to popodnevna predavanja, tako da ja provedem jedno predavanje nedeljno 2,5 sata, imam 3. Samo toliko i onda si... Da, i onda je slobodan, a neka predavanja su online. Tako da često i ne odem na kampus. Uh-huh. A evo sad, posljednji semestar ću da imam 2 predavanja. Ba, to je to. Da. Skroz okej. Okay. Znači nisi puno obavezana da pratiš ta predavanja. Mislim da pratiš, ste obavezni da pratite predavanja? Jeste, znači, obavezno. Da, moramo da pratimo i moramo da učestvujemo. To je jako bitno. Znači mislim da je učestvovanje u predavanjima možda i najbitnija stvar tamo. Prosto da te profesori zapamte. I ono što je zanimljivo, jako dosta profesora je, nisu samo da rade u akademiji, nego imaju znači, posao, rade u nekoj firmi, rade za neki brand. I onda imamo to iskustvo, mislim imamo to znanje od ljudi koji su koji rade na terenu na kraju dana. Nije da samo pričaju, razumeš, i da istražuju, nego zapravo donesu to iskustvo i podele sa nama. Također, oni nam daju jako mnogo savjeta ukoliko treba nešto da, ukoliko mi tražimo neke poslove. Mislim da, kažem opet, jako su fokusirani na to da ti uspeš. I trude se da ti obezbede kontakte koje oni imaju. Da, to kod nas baš nije tako. Da. Skroz drugačije. Znači imaš par sati nedeljno predavanja, što radiš u toku dana, inače ovako ili toku nedelje? Radim na se. Pa iskreno ja mislim zavisi naravno od toga da li imam predavanje ili nemam, ali uglavnom provodim mnogo vremena i na primjer trenirajući i da radim neke stvari koje meni ispunjavaju, čitajući, šetajući, istražujući New York, radim neke stvari koje me zanimaju, ispunjavaju, tako da mnogo vremena imam sa sobom. Što je odlično. Mislim da nikada nisam imala ovoliko... Mislim da nikada ovoliko vremena nisam provela sa sobom, da. Ti kao taj Fulbright stipendista, tako ti nemaš pravo da radiš legalno tamo? Da, mi imamo pravo da radimo samo na kampusu i sada ću da slažem 20 ili 40 sati nedeljno. Mislim da je 20. Znači neki Fulbrighteri također rade na kampusu. Jel to moraš imati neki papir da možda radiš, neki socijalni broj ili prosto samo... Jel imaš neki dokaz, ok, imam to, mogu da radim tu ili... Ukoliko, mislim, ti se dogovoriš sa svojim advisorom ukoliko je potrebno ili ukoliko ima neka prilika na kampusu, onda oni tebi naravno srede i broj, social security number, tako da ti radiš po tim brojem, mislim, da. Znači, opet moraš da imaš taj broj da bi radila? Da, da, da. Ali dobro, svakako mi koji nemamo taj social security number, mi moramo ITIN zbog povrata poreza. Mhm. Znači da. Opet imate i porez. Da, da. Porez na sve. Da. Koliko su plaćeni tamo poslovi po satu, da kažem tako, na kampusu? Na kampusu. Pa oko 15 do 20 dolara. Pa to je onako skroz ok, skupiš neku lovicu sa strane za neke stvari. Apsolutno, da. Mislim, jako dosta ima prilike da se radi na kampusu. I to je meni bilo, mislim, to je nešto što recimo nisam znala dok nisam otišla tamo. Jako dosta internacionalnih studenata dobije priliku da radi na kampusu, da rade kao asistenti, na primjer, da pomažu profesorima i, mislim, i sa vežbama, sa predavanjima, da ocenjuju
neke logističke stvari da pomažu, tako da ima tu jako dosta prilika. Ako isto još poslovi osim tog, da kažem, asistenta, te logistike, to ili imaš nešto? Pa konkretno, evo, mogu da kažem, kod nas znam da ima par ljudi koji rade društvene mreže, na primjer, za našu katedru. Mm-hmm. Da, to je skroz super. Zanimljivo, da, da. Znači, ti si tu već u Americi, to jest u New Yorku si već godinu i po dana. Da. Kako ti se dopada New York sada, posle, znači kad si došla i sada, posle godinu i po dana, imaš neke drugačije poglede na život, na New York, na Ameriku, na svet, na sebe? Kako se to promijenilo kod tebe? Kako si se ti promijenila kroz to vrijeme? Da, okruženje? Prvo, ono što sam rekla, meni je New York, znači, zaista sam zaljubljena u taj grad i mnogo ga volim i mnogo sam srećna što sam baš dobila priliku da budem tu, a ne na nekom drugom mjestu. Ono što uvijek kažem, New York nije Amerika, stvarno, i stil života u New Yorku nije kao u ostatku, kao na drugim mjestima u Americi, tako da sa te strane ne znam koliko ja zapravo znam o ostatku Amerike. Ja jesam putovala, ali nisam živjela na tim mjestima. I ono što smo već pomenuli, to je taj život u kolima koji je zastupljen na mnogim drugim mjestima po Americi, na koji se ljudi generalno, na primjer, stranci žale tamo. Ja to, hvala Bogu, nisam iskusila. Tako da je meni New York, onako, što se tiče tog stila života, savršen. E sad, naravno, ima i New York nekih loših strana, ali ja sam tamo došla na 2 godine, ja sam fokusirana na, aha, dobro, šta ja da izvučem iz svega ovoga? Znači, to drugo me prosto ne zanima. I kao što sam rekla, živim najbolji život kao student tamo kome je sve plaćeno. Tako da, stvarno nemam na šta da se požalim. A ono kako sam se ja promijenila, mnogo. Prvo, mislim da sam dobila jako mnogo samopouzdanja. Mislim da sam vidjela da sve to što mi pričamo ne može, nemoguće, sve je moguće, samo treba znati informacije određene, poznavati određene ljude, ono što kažu, nebo i granica, ani nebo. Tako da, sa te strane sam dobila mnogo veće samopouzdanje i vidjela sam, ok, šta sve postoji, što nisam ni znala pre. Ti kada si u jednom okruženju, ti misliš da aha, mogu da radim to i to, a onda odeš u tako neko drugo okruženje gdje ljudi rade svakakve stvari i prosto vidiš, aha, wow, znači mogu i ovako da živim. Ono, proširiš svoj um. I mislim da mi je tu najviše pomogao. I da prihvatiš te različitosti i da imaš više empatije prema drugim ljudima. Ja zaista više apsolutno ne mislim da je nešto moje ispravno. Ili da postoji uopšte nešto što je ispravno. To što ja smatram da je ispravno, neko drugi smatra ono, ludošću. A mi često volimo da kažemo, e ne, bonton je ovo, jer sam ja tako rekao. Ispravno, ti treba da radiš to, jer ne znam, 10 generacija to već unazad radi. A onda dođeš tamo gdje je toliki miks, gdje više ne znaš šta je ispravno, šta nije. Ti ne znaš više šta je pogrešno, šta... I opet se vraćam na to, zaista oslobađa. U razgovoru iza kamera malo pre smo pričali o Fulbright stipendiji i uopšteno studiranju u Americi. Pomenuli smo priče koliko je to zapravo kod nas, nije toliko razvijena svijest o tome. Da. Pa eto, ako nam možeš samo reći o tome više, pa, evo, da li je zaista toliko teško koliko ljudi misle da jeste, da li je zapravo toliko lako koliko neki drugi ljudi misle da jeste, ili to je neko iskustvo za sve to. Da li može apsolutno svako ko poželi da ode, zapravo i ode, ili prosto postoje neke granice, neke limitacije? Pa evo, ja sam tebe prvo pitala zašto nikada ti nije palo na pamet da studiraš tamo? Pa eto, kao što sam malo pre rekao, prosto ne priča se tu oko toga puno kod nas, da kažem tako. Recimo, programi poput Flexa za studente za srednje školce, da kažem tako, to se koliko toliko priča. Zato sam recimo čuo, opet sam čuo kasno, ja sam recimo tek na 3. godini srednje čuo za Flexa. Flex važi samo za 1. i 2. godinu srednje, mm-hmm. na primjer. Za working trebala se jako puno priča, zato što maltene svaka druga osoba je bila i svaka treća osoba je bila. Tako da se opet priča o tome, ljudi znaju da to postoji. Dok recimo, evo, ja sam za Fulbright sad prvi put čuo od tebe, na primjer.
ono, pogotovo za master da možeš ići, posebno tamo koji traje master 2 godine, na primjer, i to. Tako da opet, neko moje viđenje je da se ne priča puno o tome, samim tim ne postoji to neko javno mijenje. Javno mišljenje. Javno mišljenje o tom, da kažem, tom putu na studije za Ameriku. Pa kao što smo rekli, što se tiče samog work and travela, tu je put poprilično utaban. Toliko ljudi je otišlo da ti možeš sutra jako lako da dođeš do osnovnih informacija, postoje agencije koje ti pomažu i tako dalje. Što se tiče studiranja ovdje, i dalje postoji to neko mišljenje da ne znam šta moraš da uradiš i ne znam kakve rezultate treba da si ostvario da to zapravo dobiješ. A iz moje ove perspektive sada, to je mnogo lakše nego što nama deluje. I tamo ima toliko internacionalnih studenata da mi je zaista žao što ne vidim više naših tamo. Zašto se o tome, konkretno Fulbright stipendiji, i dalje se jako malo zna zašto. Prvenstveno zato što ambasada se ne bavi toliko promocijom same stipendije. Za stipendiju uglavnom zna Fakultet političkih nauka i u svakoj generaciji Fulbrightera neko je sa političkih nauka. Taj fakultet je jako mnogo, kao što sam rekla. Tamo se priča o tome i tamo se zna o tome. Drugi fakulteti ne toliko. Sljedeće, ja kada sam bila u ambasadi letos, meni su rekli da oni dobiju godišnje 20 prijava za ovu stipendiju. 20 prijava. Ja sam mislila 500. Ja sam bila ubeđena 500 ljudi pošalje prijavu. 20. Što je jako, jako malo. Prvo, zato što mnogi ljudi ne znaju. Drugo, zato što se uplaše zbog prijave. Misle, sad je to nešto... Ne, to je samo sedneš, napišeš te eseje, ispraviš ih nekoliko puta, daš nekom da te proveri. I završeno. Treće, zato što Fulbrighteri koji odu, ja iskreno nisam nikog čula da nešto mnogo o tome priča. Tako da, mislim, kad ne znaš nikoga, odmah ti deluje, ne može. Može. Konkretno, može i ova stipendija, možeš da odeš i bez stipendije, da ti fakultet plati školarinu, da radiš na kampusu i tako sebi izdržavaš. Može i to. Upoznala sam ljude koji to rade. Upoznala sam toliko ljudi koji su dobili totalno umanjenje školarine. Znači, fakulteti tamo nude internacionalnim studentima umanjenje školarine. Mislim, da ih oslobode školarine. Nude im poslove na kampusu. Da se izdržavaju. Sa druge strane, kao što sam rekla, vidim studenata, na primjer, dosta iz Kazahstana, Gane, pa sad ne znam zašto ima toliko iz tih zemalja, nema naših. Jeli uopšte nismo pokušali? Ne znam sad to. Ali hoću da kažem, postoji mnogo načina da se ode. E sada samo je pitanje da se proširi, mislim, svijest o tome, da se zaista kaže studentima može, vidi, ovi su ljudi to uradili. I da više pričamo o tome na kraju dana. A sljedeća stvar je isto što sam se ja susrela da neki studenti prosto ne žele jer je daleko od kuće. Ok, legitimno. Ako ti osjećaš da ne bi nešto izdržao ili, i onda ti je lakše u Evropi, ok. Ali ako zaista te kopka i želiš da vidiš, ako si zaista sanja o tome, veruj mi, snađi ćeš se. Uopšte ti neće to biti toliko teško kao što ti deluje. Na kraju krajeva uvijek može da se vratiš. Uvijek tvoji su tu, čekaju te. Nema šta da izgubiš. Moram da priznam, i meni je bilo u početku, ja pa ostavljam drugarice, dečka, tu posao i tako dalje. Ali kad shvatiš šta ti na kraju dobiješ, znaš... Jedno mnogo veliko životno iskustvo. Ogromno životno iskustvo. I zaista dobiješ krila. Da, to je, recimo, ti si išla sama, ali tako? Znači, niko nije išao s tobom tamo. Ne. To je vrlo bitna stvar da se kaže isto. Ljudi koji odu sami na toliko dalek put. Mislim, ja sam bio išao sam, pa znam, opet upoznao sam sebe. Uglavnom, ljudi spoznaju sebe, spoznaju ko su, šta su, gde su, koji su limitacije, koji su granice, kako se ponašaju, ovo kako se ponašaju onako. Prosto primijete neke druge oblike, da kažem, i ponašanja i svega toga i prosto načine života drugih ljudi. Recimo, ja sam isto bio išao sam za Ameriku i mislim, ja sam tamo sa našim ljudima u smeštaju, sve to bilo super, ali opet sam išao sam, niko nije išao sa mnom i kaže idemo, ne znam, na par drugara, pa tamo ćemo se naći. Išao sam sam, pa sam morao sve tamo sam da rešavam. I putovanja, i ovo, i ono, tako da tek onda kad se gurnemo u tako neku veliku vatru, tek onda ono, kao, ili ćeš pobediti ili ćeš kao se vratiti nazad, to je to.
Apsolutno. Naučiš se odgovornosti, naučiš se disciplini, naučiš se da se oslanjaš na sebe i postaneš jako snalažljiv. Ja zaista mislim da je mene u životu najviše oblikovalo to što sam jako, ja sam, mislim, došla na fakultet u Beograd, tada sam otišla, jel te, od porodice, osamostalila se. To je rano, za mnoge ljude je to, mislim, većina ovdje studenata se tada nekde osamostali. Zatim je došla Rusija i tu sam živjela neko vrijeme. Zatim je došla Kine i sve to te tako nauči da se oslanjaš na sebe. Ja zaista sada vjerujem da god da me staviš i gdje god da me baciš, u koje god okruženje, ja ću da se snađem. I to je nešto što ti daje toliku moć i toliku snagu i toliko povjerenje u samu sebe da je to, znači, to nema cijenu. I to je ono što bih ja zaista preporučila mnogima. Jednostavno da se puste i da istražuju. Da istražuju sebe, da istražuju svijet oko sebe, da vide druge ljude, da vide kako drugi ljudi žive. To čak ne mora da bude Amerika. Koja god zemlja tebe zove, privlači. Otiđi na neki duži period. Putovanje. Čemu te putovanje nauči? Putovanja su divna, ali ti provedeš ono 15 dana, mislim, sve ti je plaćeno, šalim se, ono, turistička mjesta obilaziš i tako dalje. Ali kad živiš negdje, kad moraš da se oslanjaš na sebe, kad moraš da shvatiš, aha, čekaj, kako da otvorim bankovni račun ovdje, kako da, ne znam, kako da naručim ovo, kako da kupim ovo, kako da platim račune, kako da zaradim ovdje. To te, jako te osamostali i naučite ono, usiju svoje kljuse. Pa tako se gradi cjelokupno to iskustvo. Kako da ovo, ok, to tako funkcioniše, to je prvi stepenik. Kako da napravim banku, napravim bankovni račun, to je sljedeći stepenik. Pa sljedeći stepenik, pa tako 1000 stepenika i se okreneš kao, ok, vidite da sam ja dogurala, dogurao kako god. Da. Tako da to je to neko iskustvo koje ti možeš vidjeti jedino samo ako odeš negdje preko. Da. Ako ne moraš preko, mislim, možda onda zapromeniš tvoje trenutno okruženje. Da li to bilo došla iz nekog mjesta, ne znam, iz neke unutrašnjosti došla u veliki grad, opet i to te donekle promeni. Ali opet gledaš da iz tog grada opet ideš dalje negde kako bi opet sebe gurala dalje. Jer opet do malo pre ti je taj odlazak, ne znam, iz Trebinja za Beograd bio kao mnogo veliki korak. Sad kad pogledaš, jeste, ali to je bio samo jedan mali korak, odnosno na sve ostalo, iz Beograda za Rusiju, iz Rusije za Kinu i posle za Ameriku. Kad pogledaš ti neki koraci, opet sebe opet sebe jako puno izgradilo svemu tome. To su bila bukvalno različite iskustva, jer ne funkcioniše sve isto, ne znam, u Trebinju i u Beogradu, i ne funkcioniše ni malo isto i u Beogradu i vamo negdje u Rusiji, pogotovo u Sibiru, recimo, ti nekim krajima, a ne u nekoj Americi. Da. Ja iskreno zaista vjerujem da su iskustva nešto najdivnije što postoji na ovom svijetu i da treba ići po iskustva. Bilo da je to iskustvo work and travela, bilo da je to iskustvo studiranja negde, bilo da je to iskustvo da odeš ono na neki duži put na Nepal. meni je tu negde poenta svega. I kao što sam rekla, i ovo studiranje je zaista jedno veliko iskustvo i nešto čega ću zaista se sećam i nešto što me toliko promenilo na toliko nivoa da ne znam, zaista ja iz mog ugla bih svima to preporučila. Tako, znači, što više iskustva, to je bolje. Da. Prosto, što iskustva životnog ovako, što iskustva s nekih poslova, ok, ti ćeš raditi, da, ne znam, na primjer, nekom kafiću, ako si ti na tom nekom mjestu gdje bi samo radila da bi, eto, ne znam, uzela neki keš i to, ti to opet nemaš neku vrednost od toga. Znači, tebi cilj da si u štini izvučeš najbolje od toga što možeš, znači, recimo, da budeš najbolje o tome što radiš, tako je, da bi te kasnije možda to iskustvo uzela negdje dalje. Ja iskreno, ja nisam tip osobe koja je sa 2 godine znala čime želi da se bavi u životu. Imamo takve ljude, imamo dosta primjera, jednostavno znaju, to im je strast i bace se u to i odlični su u tome. Ja sam neko koji je mnogo istraživao, koji je mnogo morao da pogreši, da proba, da pogreši, da proba, da vidi nije to za mene, da osjeti frustraciju kada shvati da sam negdje provela 4 godine, a to ipak nije za mene, da idem dalje, da budem hrabra, da promenim smjer, iako je svima ludo, da odem na studije sa 29 godina, iako je mnogima to zvučalo suludo opet. Ja sam taj tip. I ja volim što sam takva, ne znam,
ne znam, ne mogu da zamislim drugačije sada. Tako da taj vid istraživanja je nešto što nam zaista pomaže da vidimo, aha, da li želimo u tom smjeru ili u tom smjeru, ili želimo da promijenimo smjer, ili da uzmemo, da nastavimo tim putem koji smo izabrali. Jer znam mnogo mladih koji se stalno preispituju. Da, apsolutno, ispituju se i gdje su, šta su i ko su i šta traže u životu i šta traže od posla, od hobije, svega toga. Mislim, ti sa 18 godina doneseš odluku čime ćeš da se baviš u životu. Šta ti zapravo znaš sa 18? Ne, šta znaš, ti uopšte ne znaš da postoje neke prilike. I onda ideš onim utabanim stazama u smislu šta su pričali u tvom okruženju, za šta si čuo, šta ti deluje simpatično. A zaista ne znaš šta još sve postoji. A tek kad se tamo izložiš negdje, kad čuješ a postoji i ovo i ovo i ovo, tek onda ti bude jasnije čime ti zapravo želiš da se baviš. Tako da je to krenuti jednim putem pa vidjeti da si pogrešio i skrenuti, to je toliko prirodna i normalna stvar. A mi od toga pravimo bauk. Kao pa studirao sam 4 godine. Ja sam 6 ruski. Pa ja i dalje znam ruski. Ja sam presrećna zbog toga. Ja znam jedan svjetski jezik. Ali ja neću da budem rob odluci koju sam donela sa 18 godina i sad ja jedno što mogu da radim jeste da predem ruski. Ne. A inače, isto jedna stvar koja je zanimljiva, od nas 5 internacionalnih studenata na mom programu 4 pričamo ruski. Jel? Da. Kazahstan, Moldavija, Azerbejdžan i ja sam, da, Srbija. To je to, samo ruski. Da. I Ukrajina, da. Prosto smatram da ne vrednujemo neke veštine koje su jako, jako bitne. Prva, komunikacija. Kako komuniciramo jedni sa drugima u poslovnom okruženju, kako komuniciramo sa porodicom, prijateljima, partnerom. Pisanje je jedna veština koja ti pomaže prvenstveno da upoznaš sebe. Da upoznaš zašto nešto radiš, zašto nešto voliš da radiš, zašto nešto ne voliš, zašto nešto nisi ostvario, a želiš. Ko danas piše? Niko, retko ko. Mrzi nas. Kompjuter koristimo. Samo otkucaj. Samo kucamo i tako dalje. Sljedeća, i ono što ja mislim da je mene jako, jako pomoglo u životu, to je engleski jezik. Nauči engleski jezik. To je svjetski jezik danas. Engleski jezik je mene doveo do fakulteta, doveo me do sigurno negdje i do Rusije, doveo me u Kinu, jer sam ja prvenstveno i ovaj posao dobila u stranoj kompaniji, znači znajući engleski jezik. I sad mi mislimo to se podrazumeva. Ne podrazumeva se. I dalje jako veliki broj mladih ljudi ne govori engleski jezik. A to je zaista nešto što je danas preko potrebno. Posebno ako ti želiš da radiš u nekom globalnom okruženju, ili ako želiš da radiš za stranu firmu, što ne bi imao tu priliku ako može. Ako želiš, radi za svoje. Ali ako, mislim, treba da imaš više prilika. Nekako nauči engleski jezik. Upoznaj druge ljude. Upoznaj druge religije, nacionalnosti. Obogati se tim iskustvom. E to je ono što bih ja zaista svima... Nemoj da odmah osuđujemo zato što neko nešto radi na određeni način. Nego ajde da ga vidimo, da ga razumemo i da vidimo zašto mi to radimo drugačije. Jer otkriješ svoje bagove jako često. Otkriješ, aha, zašto ja moram stalno da radim ovako, ovako, ovako. Meni je nevjerovatno, kod mene na programu toliko devojaka ima preduzetnički duh. Oni su svi, ne, ja ću da budem preduzetnik. Jedna je otvorila firmu sa dečkom producentsku kuću. Oni odmah tako razmišljaju. Oni uopšte ne razmišljaju, ne, ja ću da radim, da steknem prvo ja neko iskustvo u firmi, pa oni nemaju tih. Amerikanci čak nemaju, oni više imaju privatnih bagova, u privatnim odnosima nego poslovnih. Oni su u poslu jako, jako imaju samopouzdanje. I nekako idu po to što su zacrtali. I to je ono što sam ja shvatila, da ja zapravo imam dosta bagova. Ja uvijek mislim, ma, ili ovo ili ono. Ne, i. Mogu ja i biti ovako super partner, devojka i imati tu karijeru i ići za tim. Zašto moram da biram jedno? E to je ono što ti zaista pomaže kada uđeš u tako neko drugačije okruženje, drugačiju kulturu. Kad samo pustiš i... Da.
oni od nas mogu malo da nauče da uživaju, iskreno. Da. Obzirom da jako puno rade, da, kod nas je to već samo da. Kafica i lagano ćemo. Da, da. Ali ja isto, meni isto zanimljivo jako, zato što ja studiram sa ono 20, ne znam sad koliko ti imaš, ali njima je uglavnom 23, 24, 25, toliko ima nekih različitosti među nama, iako je to svega par godina, da ja već vidim neke nove trendove koje dolaze. Razumeš, na primjer, da sada nove generacije nemaju toliko fokus i pažnju kao pre. Zato je TikTok eksplodirao, zato što sve vidiš u 3 minute. Znači, ne moram više nekad da gledam YouTube od... znam da često to kažu, ne moram da gledam YouTube od 20 minuta, sažmi mi to u 3 minute. I onda nekako naučiš i o tim nekim novim generacijama. To je ono što je meni isto značajno kao nekom ko se bavi marketingom. Da, TikTok je za marketing danas ono, malte ne prvi kanal. Tako je, u Americi je apsolutno prvi. U Americi se već Instagram zaboravlja, što nije kod nas slučaj, da. Zapravo ostaje onaj reel samo na Instagramu i to je to, da se samo lista i to je to. Jer opet je taj kao moment da ti samo listaš sadržaj kratkog formata i što više da konzumiraš sadržaja u što kraće vremena i to je to. Pa da, TikTok je, mislim, shvatio to da ljudi ne žele da prate tetku, zato što im je tetka, i da gledaju njene stvari koje ih ne zanimaju, nego zapravo žele da gledaju stvari koje ih zanimaju. Znači, daj mi sadržaj koji je u domenu mog interesovanja. I to je ono što je TikTok shvatio, dok je s druge strane Instagram, on ti predlaže sadržaj tvojih prijatelja, odnosno onih ljudi koji pratiš, a često te to ne zanima. Često si nekoga zapratio jer ti je tetka, drugar, eto tako. I onda nekako sad Instagram, pošto je primetio šta se dešava i da pažnja je otišla mahom na TikTok, oni pokušavaju, jel te, da uvedu te neke promjene. Ne znam, evo, ti možeš da mi kažeš kakva je situacija za TikTok od nas, ali, na primjer, u Americi, mesta gde hoćemo da idemo, da jedemo, to se sve istražuje na TikToku. Postao je pretraživač za restorane. Znači, ukucam na TikToku da istražim, a ne na Googlu. Zapravo, kod nas, to nisam primetio, jer kod nas je malo na TikTok, ono, da kažem, većina prosto koristi da samo prati ljude, stvari koje ih zanima i samo da gledaju klipovi, to je to. Znači, ne znam da li zastupljeno kod nas da ljudi traže te lokacije gdje će ići. Osim, mislim, bar i meni izletalo par puta neke stvari, okej, otišao bi tu i tu, ali ovako ne. Jasno. Evo, tako ja da... recimo, verovatno zbog tog iskustva tamo, ja već to radim. Ja ako želim da odem neki restoran kod nas, provjerim, vidim malo i na TikToku. Pa da. TikTok je baš dosta zastupljen kod nas, u odnosu na, recimo, na Instagram, iako su opet tu negde, ali opet je TikTok mnogo više, zato što mnogo više tebi TikTok daje kao kreatoru. Da. Recimo, okačim klip, ono, shorts neki, TikTok ako već, kao klip iz podcasta, TikTok 190.000 pregleda, Instagram tipa 20.000. Da. I pazi ti koji ti broj ljudi preusmeravaš na, recimo, sa TikToka na YouTube da pogledaju kao ceo podcast. Tako je. Omogućuje veći reach. Daleko veći reach. Da. I sa druge strane, Instagram je postao negde kao i neki reklamna platforma gde je jako mnogo plaćenog sadržaja. Što još uvijek nije slučaj sa TikTokom. Pa nije, ali će početi da bude, jer ono opet tome, mora da pravi neki novac nekud. Tako je. Uvijek će da ide ka tome, ali još uvijek nije to slučaj. Tako da sad svi uživamo dok nismo bombardovani ono reklamama koje nas ne interesuju, sadržajem koji je jako sličan. Da, koliko puta sam, recimo, pogledam, ono, pustim neki klip na YouTube i krenem je kao reklama, ko ja ovo stvarno neću da gledam. Da. Znači, firma koja je platila da se reklamira tu je samo pukla pare, jer ja neću imati ništa, niti od mene, niti bilo koga, ono, jako malo, ne znam, to su uglavnom neke reklame za bitne, nebitne stvari, ali opet ja hoću pogledati taj video, mene ne zanima ta reklama. Video sam je, ali... Da li si se preplatio na ovaj YouTube bez premium? Ne. A to isto zanimljivo kod nas, hoćemo da sadržaj... Dovoljno malo gledam da bi ja sad tu kupio. To, plaćao to nešto. Mislim, Spotify sam isto imao pa sam ga otkazao, prosto nisam toliko u tome. Jesam, ali
Ne toliko. Da, YouTube je nešto što bih ja sigurno se preplatila bez reklama, zato što zaista cenim YouTube kao mrežu i cenim, mislim, i te i ovo što ti radiš i ljude koji rade ovaj duži tip sadržaja koji iziskuje jako mnogo vremena. Jako mnogo vremena, opreme, za razliku od TikToka gdje ja mogu ono da znači da. Sa telefonom da snimim nešto za 3 minute i ispričam i pustim u etar. Ovo zahteva zaista mnogo više ulaganja. I vremenskog i financijskog. Naravno. Da, da. Tako da svaka čast. Ajde za kraj da podvučemo paralelu života u Srbiji, Rusiji i Americi. Kulturološke neke razlike. Kulturološke razlike, da. Ovako, što se tiče Rusije, ja moram odmah da naglasim da sam ja tu živjela u Tjumenu. Tjumen je veći grad, možda kao Novi Sad, ali ipak provincija, znači nije Moskva. A ovam u Americi živim u Njujorku, tako da malo poredim babe i žabe u tom smislu. Međutim, postoje neke velike razlike. Ajde kažem, Rusi su jako zatvoren narod. I treba jako mnogo vremena da prođe da bi te oni zapravo prihvatili i da bi te prihvatili u svoje društvo, da bi ono, brinuli o tebi, komunicirali sa tobom i tako dalje. Međutim, onog trenutka kad se ti njima dopadneš, oni su zaista tu da urade sve za tebe. Jako vole duboko umne teme, da filozofiraju o životu. Mislim, zato imaju najjače pisce i kada vole da čitaju, vole umetnost. I u metrou, to uvijek pomenem tu paralelu, u metrou u Moskvi vidjet ćete ljude kako čitaju u metrou, da. Provode vrijeme čitajući. I to mi je uvijek bilo fascinantno i divno. Sa druge strane, u Americi, mislim konkretno u New Yorku, opet se vraćam, da ne bude zabune, New York je mnogo, mnogo dinamičniji. I to je ono što meni prija. Znači, u Rusiji je sve bilo nekako sporo zbog vremenskih neprilika, društveni život trpi, viđamo se ono, kod nekoga u kućama, hladno je, oblačiš se ono slojevito i tako dalje. Meni to ništa nije prijalo. Znači, zaista vremenski uslovi gdje je sneg 6 mjeseci je meni pokvario celokupno iskustvo, ali Rusi kao Rusi su bili jako, jako srdačni. Prema i meni i mojim ostalim drugaricama. Što se tiče New Yorka, New York je dinamičan. New York je, u New Yorku nijedan dan je isti. Makar ti radio sve isto. U New Yorku stalno vidiš te različite ljude, stalno si inspirisan, pun energije, želiš više, bolje. Tako da, s te strane je jako, jako zanimljiviji. I stil života je dosta zanimljiviji. Ali sa druge strane, sa Amerikancima je jako teško naći zajednički jezik, zato što zaista jesu dobri ono što se kaže za njih small talk. Oni vole to sa tobom na nekoj površini, e sad dubinu, nemoj mnogo da me zamaraš, odmah nekako beže, kao da im je neprijatno. Tako da, eto, to bi bila neka moja osnovna paralela i to da je u New Yorku, mislim, kapitalističko društvo. Mislim, tamo je samo da se kupuje. I tamo, ako vidiš nekoga u metrou, to je uglavnom, ljudi su onako, dobro, ajde, to je metro, pa su ljudi onako svi umorni, ali Amazon je tamo broj jedan, zato što jako cene komfor. Jako cene da ne izađu iz kuće, a da im sve dođe na vrata. Jako su zauzeti, i ti tamo da se nađeš sa nekim moraš da isplaniraš to 2-3 nedelje unapred i jako mnogo rade. Mislim, ja kada pričam sa devojkama sa kojima studiram, one kažu da one od 15. godine imaju 3 posla. Od 15. godine. Znači, odmah ih uhvati u tu mašinu da ti moraš da radiš i da ti svoju vrijednost vidiš kroz rad i kroz svoje uspehe. I to je onaj deo koji meni se tamo ne dopada. I to je zašto sam rekla, oni bi od nas mogli malo da nauče da uživaju. Sa druge strane, ovdje kod nas, ja obožavam Beograd. I Beograd je definitivno moj grad i obožavam da se vratim ovdje. Obožavam naše ljude. Mislim da ono samo što je kod nas onako tipično, jeste to da se žalimo, a ništa ne preduzimamo.
ok, žali se ti, ali ajde da nešto uradimo. Ajde da popravimo to što nije dobro. A nekako više volimo sam proces žaljenja. Tako da, eto, to su neke paralele, ali definitivno smo narod koji može da se snađe bilo gde. Zaista imamo tu neku jačinu u sebi i volim, to je isto zanimljivo, kada smo pričali o koroni na fakultetu, ja kažem, tokom lockdowna kod nas, da su ljudi izlazili. Da su ono, se nalazili, izlazili. I oni su me pogledali u Americi i kao, mi nismo izašli. Znači, nama su rekli, ne, lockdown, ne možete da izađete. I oni to su poštovali do koska. Znači, oni se uopšte ne suprotstavljaju tome što im vlasti kažu. Tako da mi imamo taj neki motiv gde se ne plašimo. Meni su oni mnogo plašljivi, iskreno. Oni one maske, znaš, nosi i dan danas. Plaše se ono bakcila, nešto će da im se desi. Tako da, mnogo su mi plašljiviji od nas, iskreno da budem. Tako da volim taj naš duh koji onako ide po svom i nije tako lako uplašiti. Ajde tako da kažem. Ti imaš i svoj blog? Da. Ja sam, pre nego što sam otišla za Ameriku, obećala sebi da ću da pišem o tome, zato što ja lično nisam mogla da nađem nikoga da podeli neko svoje iskustvo. I to me mnogo usporilo i to me mnogo, jel te, frustriralo i nerviralo. I onda sam sebi obećala, ok, ako dobijem ovu stipendiju, ja ću da otvorim blog i da se potrudim da pišem. Moram da priznam, nisam aktivna koliko bih htjela, aktivnija sam na mrežama, ali svejedno mislim da znači ljudima da čuju nečije iskustvo i da zapravo vide da to nije uopšte toliko nemoguće kao što se nama čini. Samo nemamo dovoljno informacija i nismo pričali sa pravim ljudima. Dragana, hvala ti što si bila gošća moj Amerika podcast. Hvala ti na pozivu i mnogo mi je drago da smo imali priliku malo da podignemo svest o studiranju i životu u Americi. Slažem se. A mi se vidimo u nekoj narednoj epizodi. Ćao!